Kraj letnje turističke sezone označio je sumiranje rezultata. Povećan broj putnika, ali i žalbi, problemi sa kojima se suočavaju turističke organizacije i očuvanje kvaliteta usluga koje pružaju neke su od tema redovnog sastanka Jugoslovenskog udruženja turističkih organizacija koje nastavlja praksu održavanja sastanka van Beograda. Idemo svuda po Srbiji, Novi Pazar nam je takođe u planu vrlo brzo da i tamo obavimo upravni odbor i to je praksa s kojom nećemo prestajati, obzirom da u Beograd svi uglavnom dolaze i možemo da se vidimo, ali e, neredko čujemo da redko ko dolazi u ove male sredine da priča o problemima sa kojima se sočava turistička industrija, a to je negde mi doživljavamo naš zadatak. Gostovanje Jute u Šapcu bila je i dobra prilika za turističku organizaciju grada da predstavi svoje turističke potencijale. Mi kao domaćini potrudit ćemo se da ih upoznamo sa svim potencijalima grada Šabca, da im ukažemo šta je to što jeste interesantno i zanimljivo u našem kraju i negde da na taj način pokušamo da skrenemo pažnju turističkih agencija koje posluju i van Šabca da uvrste Šabac i naš turistički proizvod u svoju ponudu. Iako su se agencije suočavale sa nizom problema u prethodnom periodu, grad Šabac će ipak spremno dočekati turiste. Verujem da ovo predstavlja još jedan korak napred u svemu onome što smo radili prethodnih godina. Prethodne dve godine bile su nekako priprema za sve ono što treba što da nas čeka, a to jeste da turizam treba da postane izuzetno značajan segment razvoja ovog rada. Prema najavama Jugoslovenskog udruženja turističkih agencija Šabac će u januaru biti domaćin susreta svih agencija registrovanih na ovim prostorima sa ciljem da se kroz kolektivni razgovor reše problemi i istaknu turistički potencijali